Zahvaljujem. Gospodine Miočiću, shvatam šta je bio razlog vašeg, da kažem, predloga izmene i dopune ovog člana. Već u sledećem članu 2 pričat ćemo o tome, postoji definicija toga šta je obmanjujući proizvod, ali ja razumem da postoji danas i obmanjivanje kad nisu samo proizvodi u pitanju i da danas imamo neke delove i neke članove i neku opoziciju koja želi da obmani javnost i da potpuno zloupotrebi i mlade i sve ostale, davajući im potpuno pogrešne informacije, ali ovaj zakon nije vezan za obmanjivanje javnosti, tako da bih voleo da se vratimo samo i ukoliko ima bilo kakvih predloga kako ovaj član 2 da se drugačije menja i da se definiše, ja stojim na raspolaganju. Prvo, naš, želim da kažem i da samo podvučem, da naš predsednik i vrlo jasno je i vodi politiku, ne četvrti red zbog nekog kažnjavanja, već baš iz razloga što je politika naše stranke i politika našeg predsednika da narod bude uvek na prvom mestu. I njegova želja jeste da narod i građani Srbije koji dođu i daju poverenje našoj stranci upravo sede u prvim redovima, a da mi koji smo izabrani od strane naroda stojimo i sedimo iza njih kako bi oni i njihova uloga koju daju ovom društvu bila na prvom mestu. Što se tiče mojih kolega, ja mislim i predlažem vama da, s obzirom da oni dolaze ovde u Skupštinu kada imaju svoje zakone, da ukoliko imate neke primedbe, a složio bi se i sa prethodnim izlagačem koji je rekao da ukoliko imate bilo kakve dokaze, znači postoje organi u ovoj državi koji se bave zloupotrebama i krivičnim delima, da razgovarate sa njima i njima te neke primedbe kažete. Ono što ja mogu da vam kažem da je vrlo teško porediti nas sa onim kriminalcima i hoštaplerima za koje znamo šta su radili u ovoj zemlji od 2000. do 2012. godine, šta su učinili protiv ove zemlje, gde su doveli ovu zemlju, šta je dešavalo se sve ovoj zemlji, kakve zloupotrebe su imali. Tako da, molim vas, samo da nemojte da poredimo sa tim kriminalcima i hoštaplerima koji su bili u to vreme. Hvala.